Ljudi znani i neznani, često na ovim prostorima gubimo. Ljudi odlaze bez reda i prerano, ostajemo tužni. Gubimo i sigurnost, stalno smo u grču. Da li ćemo uspeti da zadržimo sopstvenu adresu? Kako gubitak da postane dobitak? Kako da iz loše situacije uopšte nekog negativnog iskustva izađemo pozitivni? To nam je tema. Najpre pozvala sam koleginicu Ivonu Jafali u pomoć. Ona je u žižu dospela kada je sticajem čudnih okolnosti jednoga dana ostala bez stana. Slučaj na sudu, a kako si ti, Ivon, zadržala osmeh? Postoji ona priča, i tu sam se uverila, mislim, kao zašto je to dobro. Mislim, sad u situaciji kao gubiš prostor u kome živiš. I stvarno su se neke stvari dobre otvorile opet u tom pravcu, da ću ja sad možda da se izmestim i da budem malo bliže u nekoj prirodi, da trenutno prostor, da sam upoznala neke divne prijatelje koji su mi izašli u susret, davši mi svoj prostor, da sam se vratila nekako u stari kraj, da sam sad na Vračaru. Tako da nisu se dogodile neke toliko loše stvari, a opet ni ova stvar se ne odigrava tako loše, prosto je skrenuta pažnja i nekako se ja osjećam snažno u svemu tom, jer borim bitku sama. Ja sam strašno rano u životu u svoje 24. godine izgubila oca i trebalo mi je neko vreme da ga pustim da ode. Bio je tu prisutan u smislu zašto je otišao. Imala sam čitave teorije zavere i tako dalje, svašta sam ja prema njemu imala nekakav odnos prema nevidljivom čoveku. Onda smo u jednom momentu ga pustili i rekli, ok, čoveč, odigrao si fenomenalnu ulogu, ja ću te se sada sećati. Ti si takođe imala gubitak u svom životu. Kada si ti shvatila da je ok da pustiš tog nekog koga više nema? Pa, da kažem, relativno kasno. To je otprilike bilo u nekim mojim, da kažem, trebalo mi je neko vreme, ali, znaš, i kad se praviš mnogo jakim, i kad izigravaš tu neku snagu, a ponekad to moraš da radiš, a ja sam to morala jer ja sam ostala udovica s 29 godina, imala sam malu bebu od godinu dana i onda sam zbog nje verovatno morala to da budem jača nego što bih možda prirodno bila. Ok, to mi je donelo mnogo, ali mnogo me je negde i ograničavalo u smislu tog dopuštanja sebi da se suočiš i sa gubitkom i sa bolom i sa svim sa 50 nijansi tuge. I jednog dana jednostavno to došlo, kako da kažem, sa zakašnjenjem. Možda se to baš poklopilo sa mojim književnim početcima. Moguće da sam zato i počela da pišem. Živimo u čistilištu, nije nikakva tajna. Da. Ponekad počinju da se zatvaraju i da prestaju da pričaju o svojim problemima, ali kao neću druge da opterećujem. A ja želim da im kažem da je jako važno da pričaju o onome što ih muči, jer će tako da im dođe rešenje, odnosno neko će da ih čuje i da kaže, mogu ja da ti pomognem, znam ženu, znam ovog, ja znam ovog za prozore, znači moramo pričati, je li tako, o svojim... To je, ja mislim, Suzana, da je to malo i kulturološki. Mi nikada ne znamo da ono što mislimo da se nama dešava, da je najgore na svetu i da se nikom drugom ne dešava, da se možda baš dešava u komšiluku ili brata pored vas. Dakle, nikada ne znate ko je tu, kome je potrebna vaša reč, kome je potrebno vaše životno iskustvo i šta iz tog životnog iskustva može nekom da se desi. Kad stalno nešto daješ, stalno ti se nešto i vraća. I to stvarno funkcioniše. Apsolutno. Što više daješ, više ti se vraća. I uvek je tako. Kad god si škrt na emocijama, na materijalnom davanju, na davanju sebe, svoga vremena, bilo čega, zatvaraju se sva ta neka vrata. Nekako se više radujem da dajem, moram ti priznati. Ta sam tipologija, radujem se i da dobijam, ali sam još uvijek u onoj kategoriji žena koja još uvijek ne zna da primi kompliment. Čak i kada je u pitanju posao ili, ne znam, trenutno da danas dobro izgledam, tu sam još uvek zbunjive prirode i, kažem, neprijatno se još uvek osjećam u tom smislu nekako kada mi daju. Bolje se osjećam kada ja dajem. Kada ja kažem, Ivon, kako dobro izgledaš, ti kažeš, ma ne, to si ti nešto istripovao. Da. Na primer, ili ne znam, sad u poslednje vreme zajednički prijatelj Jugoslava nešto prozivio kao ti kao si potoksirala. I to kao što ti se dešava, sad nešto super ti se dešava, a ja opet ne dešava mi se ništa preterano super i prolazim kroz različite faze koje baš nisu nešto super,
Ali ima očigledno to, ono, cecijeno, žalim se često na tu temu, kad se najgore osjećam, ja najbolje izgledam, ima očigledno malo te patnje, nekako zrači na tom licu. Kad si savladala da primaš komplimente? Pošto vidim da ja imam problem sa primanjem komplimenta, to počnem odmah da objašnjam. Ako, ma ne, to ti se čini, nisi na lepo, to samo svetlo. Kao samo sam se naspavala malo. Ma ne, ej, promenila sam boju kosa, čini ti se. Ne, ne. E, to je... Kako se uči da se primaju komplimenti? To je... To si dobro, to si odlično rekla. To se uči. Ja sam to radila ovako. Donela sam odluku, jedno jutro sam se probudila i rekla sam ovako. Danas sam odlučila i biram da na svaku lepu reč se nasmejem i kažem hvala ti, baš mi je to bilo potrebno da čujem. Ti si jako pozitivan lik, zavodnik, šaljivdžija, zabavljač. Ljudi te obožavaju i percipiraju te kao pozitivca. Dobro. Evo ga ovaj golman iz Montevidea. A ja mislim suštinski da bi ti bio na filmu fantastičan negativac. I ja, iz tvojih usta u Božje uši, ali bukvalno ja bi obožavao da igram negativca na filmu. Majke, zašto nekako... To je, mislim, kako u žargonski rečeno, penal uloga, znači ono negativac, to je ono mora da bude dobro, da bi bila jaka uloga. Tako da volao bi da igram negativca. Čak sam skoro jednom našem kolegi, Milošu Bikoviću, pošto stalno igra tako neke te... pozitivce, momke iz kraja, ali onog kraja nekadašnjeg, ne ovog današnjeg, malo tvrđeg, poželio sam da igra negativca. I on je rekao, bravo, baš bi volao da igra negativca. Ja bi volao da igra negativca, kako ne, obožavao bi najviše, to bi najbolje obožavao. Ivon je osoba koja će pričati sa svakim čovekom na partiju. Ti negde strašno voliš ljude. Da, ali ja to isto često razmišljam i onda, nažalost, ja sam bila jako mala kad sam izgubila tatu sa neke svoje 3 godine, tako da ne mogu da ga se setim mnogo, ali sve ono što je naše porodično okruženje i tatini prijatelji Zairci koji su ovde studirali, kažu da kada čuju moj smeh, da ih to strašno asocira na Jean-Paula i ta neverovatna komunikacija, ja volim komuniciram s ljudima u srednoći koje sretnem tu iz gradske čistoće, super mi je da iskomuniciram sa njima i super mi je da sedim i kao sa nekim važnim ljudima i taj nivo komunikacije imam potrebu prosto sa ljudima i tako onda se zadesim na nekim zabavama i onda kao ljudi tu se nešto hejtuju kada to malo je strada, znaš, ja kažem što ga neko nekom tu dužan, o čemu se radi, jer nemam potrebu, imam neki svoj život koji čine neki drugi ljudi, imaš ti ljude čiji rad poštuješ, ceniš, svako tu nešto svoje pače hleba i ja ljude u osnovi volim. Ljudi. Baš ljudi, da. Obožavam ljude. Mislim, koliko god nekad poželim da pobegnem od ljudi, ja jako volim ljude. I to je uvek neko različit. Zapravo, u stvari, najviše volim kad mi energiju da neko koga uopšte ne poznajem. Mislim da je jako važno, meni je opet to genetika i čitav život plešem. I mislim da neke loše i dobre stvari koje mi se desu u toku dana, prosto je to jedan način da ono, za stress relief na kraju dana. I taj ples mi je jako važan, a mislim da je dobar, ne znam da te ljudi s ovih prostora kapiraju za razmenu. Možeš i da zavedeš, možeš i različite stvari da pokažeš kroz ples i definitivno da se dobro zabaviš. Uz ples je sve lakše. Od pleši nevolju često sebi kažem. Svaka neprilika otvara vrata nekoj prilici i sve prođe. Dragi saborci, tako je prošlo i ovih 8 minuta, a u sledećoj epizodi čekaju nas neki potpuno novi likovi da vidimo šta je njima talija u životu. Nova avantura kuca na vrata. O, da.